Evo kakvo je stanje. Aleksandar Nikolić je pre nekoliko dana hospitalizovana jer je morala biti sanirana šteta koja je napravljena dotrajalim silikonima u zadrugarkinim grudima. Aleks je jutrim časovima napustila bolnicu pratnji velikog broja članova obezbeđenja. Kako se čuje na snimku, otežano je hodala i na licu je se videlo da je utučena budući da je i dalje u bolovima. Sa Aleksandrom je u bolnici sve vreme bila reporterka Pink televizije kako do zadrugarke ne bi došle nikakve informacije iz spoljnog sveta. Nje obezbeđenje brzo smestalo u auto, a potom su krenuli ka Pinkovim apartmanima u Šimanovcima u kojima borave svi zadrugari kada imaju neku medicinsku intervenciju. Aleksandri je preporučeno strogo mirovanje i dalje u bolovima, a i kada se vrati u reality moraće strogo da vodi račun o tome da je niko ne povredi u predelu grudi, budući da je tu još uvek rano od operacije. Aleksandri se zapravo pomerio silikon u grudima jer je stavljen pre nekoliko godina i dotrajao je, a prilikom pomeranja je nagnječio njenu dojku što je izazivalo nesnosne bolove. Pored toga, Aleksandri su silikoni bili blizu pucanja, pa je hirurška intervencija zaista bila neophodna.